Si videla neka poboljšanja ovako? Pa vidi, što se tiče hoda, da. Što se tiče ustajanja, mnogo mi je lakše kad ustajem s niže kreveta. Inače, hod mi je bolji. Da. Pravilniji, normalniji, tečniji. I ovdje je bolja situacija, kako mi se čini, a? Mekše dosta. Ovdje i dalje ovdje, evo. Tu ništa te ne boli, no? Tu ne. A te bolilo ovdje, malo? Tu, da. Ovo? Aha, malo. Desna više, ne? Aha. Mišići moraju da se aktiviraju, to je point. Ja, što mi u svemu tome nije jasno. Što sam ja bila aktivna. Ja konstantno s decom, pritom sam radila, čuvala sam dvoje dece, i to male dece. I s njima i u parku i sve, mislim, moraš da se krećeš. Pazi, nije to dovoljna aktivnost da se mišići konkretno aktiviraju. Jer ti u hodu ne aktiviraš toliko butine, mislim, aktiviraš, ali moraš da ih osnažiš konkretnim vežbicama. Jel, aj sad da kažeš da sam ja uopšteno neaktivna, sedim kući, ne radim ništa, pa mi je jasno. Ali ovo sad, pazi, to je odjednom. I plus kad nastane problem, frka u vidu povrede, mišići sami se gase, jednostavno pravi se otok. Znači ovo je samo jedno pospešilo drugo. Tako je, znaš. I sad potrebna je rehabilitacija mišića. Znači morat ćeš da radiš vežbe da bi ih ojačali. Dobro. Lezi na stomak. Neko koristi hilti, sad ćemo i mi. Udobno se smesti. Ti je nezgodno za bradu, kažem. Ne. Nije jako to nezgodno. Desna je više, ali... Nije strašno, to? Nije. Jel se ne spušta niz nogu? Ne. Nije prejako ili nešto? Jel tu otprilike najveća pijesta? Jel popušta sad od ovog? Malo, ha. Jel ima i ovdje na kuku? Ili je samo ovdje? Nije samo tu. Sad ću ti kažem, odatle. Dobro. Ili ide ovdje? Ne. Dobro.
nego kao unutra, ka unutrašnjem delu kičme. Aha, kao E, ovako. tu. Aha. Mhm. Dobro. Nije prejako? Ne. Tu nije razgovor, da? Ne. Ne brini kukala mi, Da. baš toliko. Neko trpi, a ne treba. Ako je nezgodno, ne treba se radi, tako? Ako ništa drugo, ja sam osoba koja najmanje trpi bol. Jel da? Da. Što me pitaju svi, kaže, kako si ti porađala ovako? Rekao, ne znam. Nije ti jasno. Ne, rekao, ne znam. U stvari znam, na carski rez, tako da nisam... Na anesteziji i ćao. Prvi put u stvari nisam krenula, ne prirodno, drugi put je bilo već ne osjetiš ništa. Da. Jel popustilo? Mhm. Duboko udah, izdah. Još jednom. Mhm. Još jednom. Super. Nije strašno za ništa, a? Dobro. I sad se povuci nazad da ti brada bude na stolu i pogled na... tako. Probaj da se opustiš sad i ramena. Eto. Kratko ćemo ovo. Okreni se na leđa. Niže. Eto. Jednaki su. Ne boli ništa. Ništa nije bolo.
sad se povuci malo da ti glava bude. Ništa ne boli? To možda izgleda strašno, ali... Kome? Na snimku, a? Meni ne. Kao okrećem glavu, tu nešto vrat, ono... U stvari čak prija, da. Sad ću podignuti glavu, super. Aj sad spusti. To. Što? Udah, izdah na nos. Spojim zube. Još jedno. Dobro je. Kako je osjećaj? Super. Da. Čekaj, samo da vidim sad. Opustim. To ne boli? Ne. Udah, izdah i udah i zadrži i ne pomaži ništa. Ni to mi je bolilo. Ideš skroz na kuk ka meni. Eto. Gornji deo nazad, glava nazad, opustiš se. Udah, izdah. Ukrsti ruke. Još jedan udah. Biš se još malo da ti noga stavlja. Opa, izvini. To. Što više nazad ovaj deo da ti ide kao da saviješ ovo. Udah, izdah. Ajde drugo. Što se mnogo razgiva. Još malo priđi, noga dole, ide. Odlično. I sad ovaj deo skroz. Udah, izdah. Lako ustani. Prošli jedno 10 sekundi, 15. Dobre. A? Dobre. Sad je Ne, bolje, mnogo je bolje nego prošli put kad sam došla. kako ne? Mislim, prvi put. Da. Mnogo je bolje. Samo još malo kažem ti, doduše ja sam danas našla baš da sređujem kupatinu za ribom počica dosta poz merdovine. Pa maj, padre, hajde sad da završim. Znaš, jel u stvari to je meni problem. Merdovina prvi stepenik, moram da se odgurnem. Da bi to. Kad se popnem ništa, znači sve je okej. Znači samo ti što kažu ti neki kao fizički napori. Ajde vidimo, ajde lezi na leđe još samo malo da utiniti sa ovim. Da se malo aktiviraju. Ne boli ništa, Ne. pa? Pazi, najbolje ti je, mogu ja da ti kažem, ali najbolje da ti kreneš da vežbaš, znači, mada si stvarno počne da aktiviraš što više te mišiće, to ti samo treba, znaš. Znači, mora vežbaš i ništa drugo tebi
neće da fali, razumeš? Znači, mislim, svi moramo vežbamo, ja iskreno svaki dan vežbam. Znači, svaki dan vežbam. I to je normalno. Samo shvatiš da treba vežbaš ceo život. Da bi sve bilo kako treba, znaš, šta će ti frka? Znaš, ulažeš u sebe, jel tako? I sve je u redu. A ovako, znaš, mlada si, a zamisli tek za lupom, nebitno, 20, 30, 40 godina. Ma dovoljno je 10, pa da ne razmišljam za dalje. Razumeš? Znači sad je, mislim, i lakše, veruj mi, nego za 10 godina. Znam. Ja da ne veruješ, u septembru imala sam krštenje. Sestra je pravila krštenje, znači rođena. Ja sam u septembru bila na stolu. Jel da? Znači, nikakav baš ovo, nikakav simptom pre toga, ništa. Da. Što kaže ono, pošto je bilo pod šatorom, stolica, sto, ceo dan, na štiklama, muzika. I samo jednom presek. Znači u novembru presek. Da. Ništa, bitno je da ide na bolje. Imaš i to je bitno. Sad ti je još bolje, da. Da. Nema šta, samo slažemo kockice polako i to je to. Znaš, jebi ga. Mislim, pazi, tebi se jeste to odjednom desilo, ali trauma se ne događa odjednom, znaš. Nije se to, što se kaže, sve se skuplja. Jel ovo nije jako? Ne. Možda ćeš imati osjećaj da se tresu malo. Dobro, da. Ja će vjerojatno i da se tresu malo i dalje. Jel osjećaš rad pištolja? Osjetim. Da. Malo ću pazi, ovaj pištolj iskreno svako treba da na kući. Verujem. Slažeš se sa mnom? Nemamo ni kao masažer. Ono što su dugo, ono kao preko ruku. Ma džaba, stavim ja to ispod nogu, ali nije to to. Ovo? Da. Ima efekt, da? Ima efekt. Isprobajte se sad. Dobre. Osim što mi treba još. Jel mi nema, da? Dobre. Su dobre. Kaži mi, a koje vežbe klasik? Mislim,